Koliko vam se učinilo u prvom delu emisije da možda ne pokazujemo dovoljno ljubavi, poštovanja i strasti prema našem vođi? Tu sam vas čekao. Ovo je jedina emisija u kojoj se svakog petka, u svakoj epizodi iskazuje zaista iskrena, prava i neizmjerna ljubav prema našom vođi. Žurnalu. Predsednik Vučić je dao intervju za radio Slobodna Evropa. Pa neka vidi Slobodna Evropa kako je to živeti u Srbiji. Predsednik Aleksandar Vučić je rekao, mi se nalazimo na evropskom putu, a sa druge strane Amerika je najveća svetska sila i sada vi očekujete od mene da se zamerim jednima ili drugima. Ne, dragi predsedniče, od tebe više ništa ne očekujemo. Predsednik Vučić je pružio otvorenu podršku Trumpu. Bravo, predsedniče, to je posle podrške Hillary Clinton na izborima protiv Trumpa najpametnije što si uradio. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.